Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U blizini Beogradskog hipodroma sinoć oko 20 časova došlo do teške saobraćajne nesreće u kojoj su učestvovali motocikl i 4 automobila, pri čemu je motociklista usled velikih povreda preminuo na mestu gde se nesreća i dogodila. Osim njega na motoru je bila i devojka koja je teško povređena. Svi automobili su potpuno smrskani, a nekoliko ekipa hitne pomoći na licu mesta, kao i više od 5 policijskih patrola. Vozilom hitne pomoći povređeni su prevezeni u urgentni centar. Također je transportovano 2 dece i 2 odrasle osobe iz jednog automobila, ali i još 4 povređenih. Kako se nezvanično saznaje na licu mesta, jedan od vozača automobila bio je pod dejstvom alkohola. Navodno mu je izmereno 1,20 promila alkohola u krvi, nakon čega je prešao u suprotnu traku i napravio stravičnu saobraćajnu nesreću.